Imali smo puno zahteva da ovu ulicu uradimo, jer je neka infrastruktura već rađena, pre svega telekomunikacijna infrastruktura, ali su ljudi iz vodovoda nama nagoveštavali da je ovde dolazi do čestih kvarova, tako da smo ove godine planirali potpunu zamenu vodovodne mreže. Kao što će reći direktor, dužina ulice je 550 metara, ali će sa propratnim sokacijima i sa prekupima do svake kuće vodovod promeniti više od 1,1 km vodovodne mreže. Posle toga želim da najavim građanima i stanovnicima ove ulice da budu malo strpljivi i onda ćemo preasfaltirati celu ulicu u potpunom profilu, dakle 550 metara novog asfalta, i mislim da ćemo na taj način ljudima u ovoj ulici sa potpuno zamenjenom infrastrukturom i sa novim asfaltom učiniti život bar malo bolje.